Dobro jutro, dobar dan i dobro večer još jednom svima. Pratite i dalje emisiju Ne gledam ti ja to, jutarnji program koji traje od 7 časova pa sve do 12 časova, taman onako kad je podne i kad bi trebalo da su do tada svi ili većina ljudi ustala. U ovom trenutku, što smo najavili, nastavljamo sa sjajnim gostima, sa nekim koje i bio dio ove priče o kojoj smo pričali prije što se tiče elite, odnosno zadruge, znači bio učesnik realitija, neko ko se također bavi pjevanjem, kao što smo imali gošću koja se bavila pjevanjem. Međutim, ovaj put je jedna specijalna prilika za mene, jer je nama u gostima, a to nema priliku mnogo ljudi da najavi ili dugosti u svojoj emisiji, moj omiljeni pjevač. I ja sam eto jedan od rijetkih ljudi koji će ugostiti, ne po prvi put, ali u svakom slučaju svaki put je za mene specijalan put. Sa nama ovaj put dosta ljudi koji nas prate su vjerojatno zaključili o kome se radi. Milan Petković! Miki, Miki, legendice! Kenji, šta se desilo, brate? Kad si toliko, brate, poročio? Bravo, brate. Dobro. Evo, dobro sam, poštovanje moje velike. Ništa, manje, ne, moram samo da... Kendi, lažeš mi, te varaš? Lažeš naro, da. Alo, džidoš, dečko. A lažeš naro. Ja tebi moj omiljeni pjevaš, ti mene prodaš. Služiš se, šali se, ja tebi. A dobro, ovako, stvarno bilo dobro ovako. Ti si moj omiljeni voditelj. Ali vidi, koliko god da budeš, ako se zove dobro pjevaš, sve bolji i bolji, kad budeš punio, nemoj nikad gledaš ljude sa visine. Nikad u životu. Pa čak i mene. Evo, ovako, Miki, dobro nam došao, bolje nas našao. Ništa manje. Kako si nam, rekao si nešto, si mi se preladio. Evo, sreći da se ne osjećaš, brate, ugroženi kad stojim pored tebe. Ne osjećam se ja nikad da ti kažem. Reci. Ti pipnem samo. Ima lak. Neću, pa dobro. Lagana, i čekaj lagana. Da, da, da. Lagana se izvori. Sve je onako na mjestu. Ja sam vidim malo... da si mi nešto, si mi se preladio. Pardon, ja sam. Jel ti neko pravi ili ti to praviš sam? Sam pravim. Sam? Ozbiljno. A kako iza to sve dobro? Jeste, da, nema veze, nema veze. Iza to sve nekako... Pa lepo sve to ja imam svoju tehniku. Da ne ode sad sve tajno. Da ne ode baš sve, nije u redu. Inače da, razbolao sam se. Pokušavam eto da oživim, za vikend imam svirke, ali kako mi se čini, biće klimavo. Biće klimavo, a? Biće klimavo. Pa nema veze, ako promukneš i to uvijek možeš pjevati kao... Na playback. Ne na playback, nego koji pjevaš promuku? Kao Alen Islamović. Eto ti. Recimo, da. Samo uzmi neke pjesme od Bilo Dugmeta. Mjesec! I ti si ime kao vidi mjesec. Lažeš, zlato, lažeš, viš kako mi leži. I kažu mi ovog malog sve kida. Ali nije, kažu to je za jednostavno otpevati Alenove pjesme. Da. Dobro, Miki, ali vidi, izgledaš mi dobro. To je bitno. Hvala lepo, hvala lepo. To je bitno, sad glas. I ti izgledaš dobro, vete. Hvala ti. Izgledaš kao oni golf profesionalni igrači. Kao da imaš mnogo para. To samo izgledam, znači. Sad bih rekao nešto, ali da... Ja izgledam kao lutkica Milana Petkovića. Izgledaš kao lutka sa naslovne strane. Ne, kao lutka Milana Petkovića. E, dobro te frizura, sviđa mi. Hvala ti. Sad konačno nosiš pravu frizuru. A pa zato što najviše liči njegovu frizuru. Da, da. Reci mi, ovog jutra nisi sa nama, mislim, kad god dođeš ima neki povod, ali ovaj put je jedan specijalan povod za tebe. Jeste, tako je. Objavio si svoju pjesmu, ali sad nije samo ni što je tvoja pjesma, jer je jedna u nizu. Tako je. Već je jedna od pjesama na kojoj si ti radio sve, ili možemo reći skoro sve, bilo tu ljudi koji su ti pomogli, ali je jedna od pjesama koju, čuo sam, ti najviše voliš. Tako je, ovo mi je najomiljenija pesma od svih mojih pesama. Volim i 22, volim i sve. Znaš kao ono, znaš što pevači mi kažu, kao sve pesma, da. Ali ne, kao stvarno, ova pesma je baš onako posebna za mene. Kad si je napisao, pretpostavljam da to nije napisao danas, ni na sportu je ga izgleda. Ne, to je napisano pre možda godinu i po dana, tako nešto. Prilike stajala je u mom telefonu i trebala je da ode drugom pevaču. I taj pevač je teo da je kupi, kolega Ari Ćušić, i on je bio pozvano, brate, hoću da je kupim, hoću, ali sad kao imam neke koje sam već kupio da izbacim, pa ću to. I ja rekao, ma što ja ne bi ovo snimio, ne zoveš, je tako. A pisana je pesma po meni, neko moje, eto, ljubavnoj patnji iz prošlosti. Znači, autobiografska? Sve su moje pesme autobiografske, sve koje sam napisao. Jedino od 22 moje autobiografske. Dobro, ali opet si znao priču, bi upućenu priču, živio sa tim čovjekom tamo i tako si napisao pjesmu. Reci mi ovaj spot, to sve... Može, da, može za spot, reci slobodno, da, izvini. Ne, cepaj. Da, nismo rekli ime pjesme, kažu da je jako bitno reci. Da, moguće se to. Ajde, reci ljudima ime pjesme da čuju. Sad ćemo čuti ime pjesme. Kako se zove pesma? Imam sve. Imam sve. Tako je. Imam sve, Miki. Imam sve, a imam uspomene, staro sećanje. Imam sve, ali nemam vremena, imam sve, ali nemam nikoga. U prevodu ja nemam, imam sve, mislim kao i pare, i sve, ali nemam nikoga na kraju. Koliko to slikava današnji život. Tako je, na kraju dana sam sam kod kuće, sedim na lejnu da spavam sam.
A to je neka prošla priča. Tako je. To je sreća neka prošla priča, ali kažu da iz te neke tuge proizlazi ne ono jeste, najlepše pesme, najlepše nema pesme, tu šta. To ko te slaže, ja ne znam kad je neko napisao neku brutalnu pesmu da mu je bilo sve potamo u životu, pa Toma Zdravković najviše kad je patio najbolje pesme napisao. E pa tako je. Tako je, uglavnom su to neke ljubavne priče, neka, je li tako, neostvarena ljubav ili nešto što više ne postoji, ali prosto kad čujemo te neke stvari, svako može da se poistoveti, jer smo donekle svi to kroz život barem na trenutak osjetili tu neku emociju. Vidi, malo smo ljude uputili, ja bih da pogledaju ljudi Spotify pjesmu sad odmah, ali otiđite svakako na YouTube, slušajte, mislim kome se svidi, on će svakako ići da sluša, ne moramo ni govoriti. Pa pišite tamo neke komentare, recite kako se svidjeli se ostalo. To je bitno da bi se pjesma gurala i da bi došla do nekih drugih ljudi za početak. Znaš, tako dolazi do drugih ljudi, što više ljudi bilo šta odreaguje, to dolazi do nekih drugih. Ajde da vidimo pjesmu pa ćemo nastaviti priču. Stade sad, stade mi vreme, ne prođe dan, da se ne ljutim na sebe. Stade sad i dani posle tebe, ali me opet nešto ka tebi odvede. Imam sve, uspomene, staro sećanje, imam sve, imam suze tvoje, što se prolile, imam sve, ali nemam vremena, imam sve, ali nemam nikoga. Ne znam ja za sebe, šta ću kad ne mogu bez tebe. Nemam sna kad nisi pored mene, za život borim se ko pas da mi bolje krene. Imam sve, uspomene, staro sećanje, imam sve, imam suze tvoje, što se prolile, imam sve, ali nemam vremena, imam sve, ali nemam nikoga. Pa nema, ja od tebe mislim, znaš kao, oduševiš me svaki put, a opet od tebe očekujem to.
Znači da je nešto manje, ja bih ti rekao, brate, ovo nije, nisi trebao, nije tvoje bilo. Ali spot je prelep. Hvala lepo. I spot i sve, pričali smo, ne moraš ako nećeš da otkrivaš lokaciju, možda uvijek nešto da iskoristi Špicar. Prati emociju pesme Spot. Tako je, tako je. Špicarov zamak, napušteni Špicarov zamak u Beočinu. Nažalost, malo su ga upropastili. Ali nekako su boje, dobro, vjerojatno malo urađena boja u postprodukciji, ali boje su nekako top. Uradili smo u postprodukciji dosta. Ko je radio, ako ćeš da pozdraviš ljudi koji su snimali Spot? Aranžman, moj brat Tozla, pokidao. Spot su radili Teodor i Srećko i Jimmy i Miki iz Niša. Momci su, znači, MDM ili MMD se zove produkcija njihova, momci su razvarali. Ovako je prošao spot. Ja sam imao već 3-4 pesme za sebe. Ovaj spot je ovako protekao, kao polovi. Nismo imali niti jedne neke greške, nešto da se nerviramo, da se stresiramo. Sve je išlo lagano, odradili, snimili, otišli kući. Dva dana smo snimali do duše, ali nismo imali, mislim, nismo ni mogli ranije, jer to ograničava te vreme, sunce, moraš da pratiš. A je li šuma u blizini zamka? Šuma je pa nekih par kilometara na Fruškoj gori. Šuma je Fruška gora, zamak Beočin i Livada je tamo negde ispred Fruške gore. I ja sam birao Livadu, ja samo sam vidio, ne znam ste vidio onu kao kućicu drvenu, to služi za lovce da mogu da osmatraju. Ja sam tu kućicu snimio kad smo prolazili na tamo i rekao sam, moramo ovdje da snimimo. I tako je dobro ispalo, znači oduševljeno. Nema, vidi se da si dosta i finansijski sebe dao u ovo, ali prije svega nekako i sa emocijom i svim vidiš kako pričaš o tome, koliko si razmišljao o svakom nekom segmentu. Kako ne, u detaljima. Tako da eto, ljudi onda, znaš ako sad to treba da gledate iz druge perspektive, baš nekako uđite u ovog lika kao osjetite kako on razmišlja, šta je razmišlja u tim trenucima dok je pisao ovo, na kraju krajeva svak može naći dio sebe u ovoj pjesmi na neki način. Tako je. Reci mi, je li rano da te pitamo za neke sljedeće projekte, jer znam da ti imaš dosta nekih već koje si ono radio, a nikad nisi objavio. Da, nije rano da me pitaš, spremam sad nešto. Prezasitili su se ljudi muzikom, evo moje iskreno mišljenje. Mnogo je pevača izbacilo albume, nisi ni čuo da su izbacili. Hiperprodukcija. Bravo. I to čak neka velika imena, ja sam skoro vidio za neko već ne priča. Ogromna imena su izbacili, ljudi nisu registrovali. To je fascinantno. Znači, totalno se promenilo sve. Ne znam šta je, pokušavam da nađem recept. Ali mi je nešto, pala mi je neka ideja na pamet, tako da u narednom periodu ću da se pozabavim spremanjem toga, neću da odam šta je da mi ne bi ukrali foru. Hoćeš to u sljedećoj godini? Pa da, od januara krećem da završim to sve i mislim, tebi sam pričao, ne znam da sam čuo malo pre. Imam neku zamisao, pomogao mi jedan prijatelj oko toga, tako da vidjet ćemo, ali iskreno ti kažem, ljudi su prezasićeni muzikom. Ne znam da ste provali. Ne, nevjerovatno je, to si potpuno pravu i što kažeš, najveće, da kažem, zvezde svojih prostora su izbacili album, a ne znam, jednu pesmu. Tako je. Koliko je to samo izletalo kao vest i samo zašlo pod ostale natrpane pesme koje su bile u tom trenutku, praktično nismo uspeli da poslušamo ni po pesma s albuma, već su izašle neke nove, došlo leto, prošlo leto, opet sve isto u krugu. I kažem, ta hiperprodukcija, ne znam koliko je to dobro i dok će to da bude tako, ali srećom možemo ovako da poslušamo na Tenane kao tvoju pesmu, pa možemo da onda odlučimo da nam se sviđa ili ne, naravno. A naravno, tvoja pesma je jako lepa, moram odmah da ti kažem. I ja volim balade. Isto i volim kad ti pevaš balade, to znaš već. Tako da... Ti voliš kad ja pevam Matića najviše. E, obožavam. Spremio sam kasnije... Ajde ono jednu, Bugari... Šalim se. Da nisam bolestan. Šta radi? Da nisam bolestan od toga. Spremio sam posle da puste jedan spot, radio sam eto i na tome zadnjih par meseci. Znaš ko je Borko Radivojević, verovatno? Prva harmonika Balkana, gospodin Jan Šmeker Ozbiljan. Uradili smo pesmu zajedno, to jest kaver na pesmu. I iskreno ti kažem, jedno čekam posle da čujete, zvuči fantastično. Pa i ova pesma koju smo čuli zvuči fantastično, nekako baš prenosi emociju. Ja mislim da se pesme mogu izdvojiti sad u tom moru hiperprodukcije, samo po emociji. Ako emocija uhvati publiku, mislim da je to nešto što definitivno... Ili da vozi, da je gas, ili da je emocija. Ali vidi, jedna stvar koju smo mi sad, to tako nije bilo prije, jer ti nisi mogao da gledaš po YouTube, nego mislim još prije YouTube-a i svega. Ti nisi mogao da gledaš koliko tebi pjesma
pjesma, sad si objavio, prošlo su 4 sata, on očekuje sad da će imati ne znam nija koje preglede. A nekad su ljudi objavili pjesme, bilo je pjesama koje nisu, da kažem, u tom trenutku uopšte prošle, jer se nisu to nikad slušali skupale, a da su danas, recimo, neki mega hitovi. Evo, na primjer, dođe do ljubavi. Koktel ljubavi. Da. Da, je, to nije bio hit, ja kad se sećam, mi smo bili klinci, taj pa kad izašao. Jedna u nizu bajka pjesama, kao, neko je znao, neko... A bilo je većih njegovih hitova u trenutku mnogo. Ali ja mislim da pjesme dođu do ljudi kad tad. To je tačno. Znaš koja pesma isto sad skoro zaživela, a nije bilo uopšte popularna ranije? Nešto mi govori, bravo. Pa da, to je to. Ali to je to. Eto, pesma stoji 15 godina, 20 godina i samo jednom trenutku puf, ispliva. Znaš koliko je Matićevih pesama tako zaživelo u trenutku? Ili, znaš šta još što se dešava, da neki drugi ljudi ožive tvoju pjesmu? To da. Da ono uopšte... A to Miki radi. To da. Dobro, ali da uopšte ti ne znaš da je postao neki drugi izvod, nego ti misliš to je pjesma Milana Petkovića. Ja samo tako znam... Evo ljudi za Peđu Jovanovića misle da je njegova... Većina pjesma. Jeste, bravo. Da. Ljudi mi dođu na svirku, znaš da mi kažu, izvini, može od Peđe, koja je Peđe, 24-7, koja je, ne, od Peđe, rekla si mi da ne možeš, pa nije to Peđe, to je Kemal. I oni kao, pa nismo znali, kao mi misli od njega. Evo, to je tako, vidi Petko, idemo sad na kratke reklame, jako brzo se vraćamo nazad, morat ćemo ti biti za tvoje dva ortaka koji su trenutno u eliti. Važi, nema problema. Sa nama ovog jutra, ukoliko niste upoznati, Miki Petković, moj... Lepi Miki. Da. Spomenuo sam samo, eto, i to bih volao da te pitam, da li će... Imali smo priliku, te slušamo u Knez Mihajlova i bio si... Da. I uvek si velike duše i uvek si tu spreman da pomogneš drugima. Na bilo koji način i stvarno ti svaka čast na tome. Izvini, savršeno, moram da te prekinem. Zabavim ti gde si stao, samo tamo sam teo, baš bukvalno razmišljam u kom momentu i ti si pokrenuo sam tu temu. Želeo bih da pozovem eto sve ljude dobre volje da pošalju SMS iz Srbije na 1003 sa tekstom poplave 5 za 5 eura donacije ili poplave 10 za 10 eura donacije. Zbog situacije koja se desila našim komšijama, tako je. Yes. Eto, ko je koliko mogućnosti, ako nema para ili ne može da se snađe, neka pošalje, makar neka šeruje na story ili neka pošalje svojim se ljudima sve, da se malo... Da treba da pomože. Jer stvarno je ono situacija, ljudi, ono što se dešava, ja ne znam da ste vi svesni, ali to izgleda, ja sam gledao neke snimke, to izgleda jezivno. Užasno. I veliki broj ljudi je stradalo. Jest, tako... prisjetimo se i Obrenovca i sve što je i kod nas bilo. Ovo je, ja mislim, onako je teža dosta situacija. Tako da znam koliko je nama bilo teško u tom trenutku. Pa, priroda se, nažalost, ja mislim, malo i buni. Malo se naljutila priroda, to nije dobro za nas. Yes, jer, da kažem, mi se trudimo, verujem svi ovde u studiju, a i dosta ljudi da vodi računa o svemu tome, ali postoje opet situacije gde se to narušava poprilično. Nažalost, nego sada ne ulazim u neke dublje teme, ali nažalost dosta situacija koje se desu su neke naše greške koje smo mi sami ljudi napravili, tako da... No eto, da pređemo sada sa ratnim, htio si da ga tabam da ga pohvališ. Ne, stvarno, eto... Uvek se setim da si eto i imao priliku da doprineseš drugima i da to radiš. Tako da, sad sam sve da te pohvalim. Da, hvala. Jer danas je onako, znaš, to nešto malo neko mnogo znači i baš pričam prethodnih par dana o tome. I koliko je jednostavno da neko, mislim jednostavno, u smislu da neko doprinese nekome, znaš, na bilo koji način. I kažem, ja bih baš i Kendi spominjao, nas je koliko miliona, da svako pošalje jednu poruku, mi smo rešili problem. Jel' tako? Veliki broj, vjerojatno ne sve opet, ali opet veliki broj problema bi se rešio. Mislim, da, naravno, ali o tom potom. Možemo malo, naravno, i o muzici, da se vratimo i na to. Rekao si da ćeš imati taj neki projekat za sledeću godinu. Tako je. Nastupaš uredno sve. Nastupam punom parom. Gdje sad može otići neko da te sluša? Sad te neko vidio kao... Bukvalno ne postoji mesto gde sam stao. Ajde, u narednih par dana. Evo, trebao sam, mislim, ne znam da ću uspeti. To sad preklađen. Da, preklađen sam, ali od sledeće nedelje ću da ti kažem, ide samo moment, ja se izvijam, ali ne znam svoj kalendar, ali ide Minhen, dva dana, 18. i 19. pa onda sledeće nedelje, petak, subota, Švajcarska Cirih. A šta se desi kad si preklađen? Ti pošalješ nekog kolegu ili kako se to... Pa vidjet ćemo. Ne znam kako se to riši, to mu uvijek zanimalo, brate, ako se nešto se privaču... Pa nema, ili se pošalju kolega na zamenu ili se... Znaš, opravdan je razlog što ne možeš doći. Da, jednostavno fizički si spreče, ne možeš da dođeš i to je to. Ajde da vidimo, jednu su pjesmu ti pripremio, pa... Tako je, ajde da vidimo o čemu se radi. A dobro, da. Ajde da vidimo o čemu se radi. Može. Se vraćamo brzo.
papa i kroz oluje, da je moje srce puklo. A ja, ja nisam kriv, nikome dužan, sve dok sam živ. Pred Bogom priznat ću sve. Najsitnija violinica. Da, da, da. To je to. A, što bi rekli, nemam šta više pričati što se tiče toga, neke, neke pjesme govore za tebe. Idite na YouTube, slušajte njegovu novu pjesmu koja je upravo izašla prije par sati, sinoć, ili tako, dakle, u 19 časova. Da, duše, pomirio si opet bio malo, uvijek sa tim YouTube-om neki problemi. Nisi jedini, dosta ljudi koji dođu kao ili im je uopšte ne izlazi pjesma, da, ili se desi ovo ili oslabi rezolucija. Zezaj, YouTube, nešto. Opasno zezaj. Vidi, moramo te pitati, pošto imamo malo vremena, moramo te pitati za dva čovjeka koje ja znam, poznaješ. Krenut ćemo prvo od Nenada ili ti Gastoza. Sinđelića. Sinđelića koji je u nekom trenutku, sad gdje sam u vas nekom trenutku, kako ti to komentarišeš? Pa evo, kako ti izgleda u ovoj sezoni? Evo, reći ti nešto iskreno. Ja i Nenada, obzirom na to da nismo u dobrim odnosima, mislim, nismo se mi ni nešto svađali, samo smo se razišli jer su nam se putevi totalno razišli. Ovo je zadnjih eto godine i pol dana. Ja njega i dalje volim i bio sam tu za njega. Iako se ne družimo, ali što se tiče situacije u Zadruzi, u suštini, on je dobar za reality, da se ne lažemo. Znači, jedan od najboljih. Jedan od najboljih. Znači, činjenica. Toliko, ja ne pratim toliko, ispratim to malo na Instagramu ili na TikToku što mi izleti. Iskreno ti kažem, jedino se na njegovim snimcima zadržim da se nasmejem kad je neke šale, ono su uroše, ne znam i tako to. Inače, ovako slabo gledam, ali da ti kažem, iskreno, master za reality je on. To je moje mišljenje. A šta misliš za Anđelu i njega? Pa ne znam šta ti kažem, meni je to malo, ta priča mi je onako... Kao da on sili to nešto, a nema razloga da sili. Misliš? Ma ja, on to sili kao hoće toliko, a bukvalno treba samo da ga pusti. Da pusti desit će se, da. Da, ako se desi, desilo se, razumiješ. Nego mislim da on zna on dobro šta radi. Dobro, zanimljivo je ljudima. Da, kako nije zanimljivo. Da, znaš, prate se. Razmišljaju oni o tome malo. A reci mi, drugi čovjek koga isto jako dobro poznaješ, dečko iz Pančeva, kakav ti je komentar Pančevački, za njega? Pančevački Don Juan, da. Kakav ti je komentar za njega i za ove žene oko njega, Aneli, pa Ena, jesi ti poznaješ Enu također, ili tako? Koga? Enu. Enu? Kako? Ne poznaješ Enu. Pa nema, on je rekao da je bio sam u vezi. Kako se preziva ta Ena? Čolić. E, da, znam. Pričao mi je to nešto davno, nešto da, se vidio. Znam da se vidio s njom. Tamo, nemam pojma da su bili u vezi ili ne, ali znam da se vidio s njom. Koliko imamo?
Brzo reci šta misliš o Marcinu. Ništa, u suštini, ja ne, ali mislim da mu nije trebalo to, a okej, okay, nek se zezna. Ti znaš Mateju, nek se zezna. Dobro, dobro, ja već čujem tebe. Nek se igra, pa te ovoli to, njega to radi. A idemo da vidimo šta se upravo dešava, šta radi Mateja Gastuza i ostali svi elitari ili učesnici elite. A tebi, Milane, još jedno hvala što si bio naš gost. Hvala, Miki. Družit ćemo se. Hvala. E da nam ozdriš? Hoću, hvala.